Tekst prevoda sa sajta pravoslavije.ru. Arhimandrit Andrej Konanos. Buntovna deca su test za našu dušu. Odgovorio bih vam, ali vi ste u rasi. U školi su moji omiljeni učenici bili nazvani buntovnici. Od ove dece sam mnogo naučio. Jednom je jedan dečak zakasnio na čas, ušao je kada smo već počeli, a ja bih se uvek uznemirio kada bi neko od učenika zakasnio. Želeo sam da na početku časa svi budu na svojim mestima, jer sam tada smatrao da ću u suprotnom izgubiti autoritet koji priliči nastavniku. I tako je ovaj nesrećni momak kasnio na čas čitavih 7 minuta, zato što je igrao košarku u dvorištu. Šta više, nakon što je seo na svoje mesto, on nastavlja da udara loptom o pod. Govorimo o Svetom Duhu, a iz školske klupe stiže poruka bum, bum, bum. Rekao sam mu, brzo izađi iz učionice. Naljutio sam se na ovog dečaka i izbacio ga sa časa, ali ono što je rekao pre nego što će napustiti čas, nikada neću zaboraviti. Ovaj momak se okrenuo i rekao, znate, odgovorio bih vam, ali vi ste u rasi. Oh, odmah sam se pribrao i mirno sam mu rekao, dobro, samo zato što sam ja u rasi, izađi sa časa. I on je izašao. Kasnije sam često spominjao ovaj slučaj. Siroto dete je reklo ispravnu stvar. Da, ja sam sveštenik, ali kao čovjek sa čovekom, prema njemu sam se poneo krajnje užasno, istaravši ga sa nastave. Ovaj dečak mi je održao dobru lekciju. Kao da mi je Gospod rekao, oče, ja želim da nastavite da učite tu decu, ali sa uzornim učenicima je sve jednostavno. Zamoliš ih da ustanu, oni će ustati. Kažeš im da sede, oni će sedeti. A možeš li pomoći nemirnom detetu? Možeš li smekšati njegovo srce? Možeš li mu postati prijatelj, tako da se ne sklanja u stranu kada te vidi na velikom odmoru? Uzgred, ovaj dječak je postao monah, a sada on nosi rasu kao i ja. Tada se on sa poštovanjem odnosio prema mojoj rasi, a sada se sa poštovanjem odnosi prema svojoj. Jednom smo se sreli, on se sećao tog događaja i rekao mi, oprosti mi za ono što sam ti tada rekao. Ne, ti si bio u pravu, odgovorio sam, jer sam te u tom trenutku povredio i razočarao. Buntovna deca su test za našu dušu. Kakva je naša duša zaista? Da li smo sposobni da istinski volimo, da li možemo da trpimo, da li je Bog u našem srcu? Naravno, kada se dobro osjećaš, onda si i dobar. Svi smo mi ovdje dobri. Ali ako budemo živjeli zajedno u jednom stanu, nekoliko dana, tek tada ćeš me bolje upoznati. Naprimjer, pripremit ćete mi nekakvu hranu, ja ću uzeti i reći, ne želim to da jedem. Vi ćete se naljutiti, ja ću se naljutiti, i onda šta učiniti u takvoj situaciji da bi Hristos i dalje bio između nas? Da, on posebno dolazi u takvim trenucima kada imamo probleme i nelagodnosti. Dolazi i čini naš život boljim. Teška osoba na vašem putu je opomena od Boga, da treba da se zagledate dublje u svoje srce i pogledate šta se dešava u vašoj duši. Razmisli o tome šta si postigla u braku sa svojim mužem, šta si postigao u braku sa svojom ženom za ovih 15, 20, 40 godina. Da li ste zaista uspeli da se upoznate i zavolite jedno drugo? Da li ste se naučili uzajemnom razumevanju? Ili te još uvijek uznemire neke navike supruga, a ti ga za uzvrat također razdražuješ svojim pridikama i navikama. To je važno. Nije dobro kada hrišćanin gunđa, jadikuje i ropće. Ti si hrišćanin, pokaži to. Raduj se sa svojom porodicom. Neka vaše deca kažu da imaju radosne i srećne roditelje. Danas me autom vozio jedan čovjek i tako dok smo putovali, na putu je došlo do zastoja u saobraćaju.
Da sam na mjestu vozača, ja bih već udarao volan od besa, ali on se samo smejao. I njegov unuk, koji je također putovao sa nama, video je ovo. Što ovaj dečak može da kaže o svom dedi? Moj deda je smiren čovjek. On nije nervozan kada dođe do zastoja u saobraćaju, nego se smeje. Ko se smeje tokom zastoja u saobraćaju? Svi žele da se svađaju, da udaraju u nešto. A ovaj čovjek se smejao. I njemu zaista nije potrebno da pred svojim unukom govori o miru i spokoju, jer ih on projavljuje sopstvenim primjerom. Dete odrasta u spokojnoj atmosferi, njegova duša i srce prebivaju u miru, zbog čega on unutar sebe osjeća prisustvo Božije. Razumete? A drugi roditelji odvode decu na Eginu, kod moštiju Svetog Nektarija, pri čemu deca govore, ne želimo da idemo tamo. Ali otac kaže, ne, idemo tamo da se pomolimo. Ali ne želimo da idemo na Eginu, i ovdje u Atini postoje hramovi. Ne, idemo, tamo ćete se ispovedati i pričestiti. I deca su prinuđena da sednu u auto i cijela porodica odlazi autom do Pireje da bi tamo sačekali brod. Ali gradski saobraćaj je otežan zbog velike gužve i otac počinje da se nervira. Gleda na sat signalizaciju. Brod odlazi, zakasnili su na njega, a otac u besu udara šakom u volan. Majka koja sedi pored njega mu kaže, znala sam, ućuti jer ćeš dobiti. A deca na zadnjem sedištu tiho govore jedno drugom, zar nas oni tako vode na Eginu da se pomolimo Svetom Nektariju? Za ovu decu je sasvim prirodno da vremenom počnu da se protive svojim roditeljima, jer šta oni vide u svojoj porodici? Tako ne možemo pridobiti čovjeka. Većina buntovnika postali su takvi upravo zbog toga što su pred sobom vidjeli negativne primjere koji su im doneli razočarenje. Jednom sam čitao osjećanje jednog čovjeka koji je napustio crkvu. U vrijeme okupacije, kada je on bio mali dečak, stajao je u redu za hranu. Bilo je veoma mnogo naroda. Ljudi su se gurali, pokušavajući da što brže dobiju svoju porciju. Iznenada je taj dečak osjetio snažan udarac pesnicom u stomak. Pogledao je na onoga koga je udario i ispostavilo se da je to bio njegov učitelj u nedeljnoj školi koga on nije primetio u redu. Razmišljao sam kako je moguće, prisjeća se taj čovjek, u nedjelju govoriti da je Bog ljubav, a u ponedjeljak deliti udarce pesnicom u redu za hranu kako bi što pre dobio svoj tanjir. Ljudima su potrebni primjeri koji ih nadahnjuju. Oni treba da vide da ti sam živiš ono što učiš. Kada sam radio u školi, nijedan učenik me nije prekoreo zbog nekakvog greha, ali su mi često govorili, Oče, nama se ne dopada kad se odrasli pretvaraju. Grehovnost je uobičajena ljudska karakteristika. Svi mi činimo grehe, ali kada ti veličaš sebe kao pravednika, pretvaraš se da si najbolja osoba na svijetu, a druge pritom omalovažavaš i vređaš, onda ljudi počinju te posmatraju sa mnogo više pažnje. Ako ljudi vide da ono što vi živite nije u skladu sa onim što govorite, razočaravaju se. Znamo tog čovjeka, kažu oni. Viđali smo ovog sveštenika, ovog učitelja. Govori jedno, a čini drugo. Takvo ponašanje razočarava ljude. Zato pre svega treba poznati samog sebe. Neka se svako od nas danas zagleda u svoju dušu i uvidjet će koliko on sam voli Gospoda i da li je omešalo njegovo srce. A uveče kada budeš legao da spavaš, razmišljat ćeš, kakav sam ja čovjek, šta o meni misle moja deca, kako me doživljavaju, možda sam razdražljiv, možda ih često ljutim. Da li će se moj sin radovati onog dana kada se bude ženio i zauvijek napustio svoj rodni dom? Da li će se radovati kao oslobođen iz zatvora ili će naprotiv reći kako je bilo dobro u mojoj kući? Ovdje se svi vole, poštuju jedni druge i svako se osjeća slobodno. Eto šta je važno.
Važno je kakvu atmosferu pravimo oko sebe i kakvu Hrista objavljujemo svojim životom pred bližnjima. Boga groma koji šalje munje sa neba ili Boga raspetog, postradalog i smirenog koji poštuje svakog čoveka. Sjetite se šta je Gospod rekao svojim učenicima kada su ga neki od njih napustili. Da nećete i vi otići. Gospod je želeo da učenici izraze svoje osjećanja, da li im je možda loše sa njim, da li ih on guši. I apostoli su odgovorili, Gospode, kome ćemo otići? Ti imaš reči života večnoga. Kome treba da idemo osim tebi, najboljem od svih? Sve što ti govoriš je predivno. Mi te volimo i želimo da budemo pored tebe. Još uvek se pitam kako su svetom i bezgrešnom Hristu dolazile pale žene. Kako se nisu plašile, zar ih nije bilo sramota? Zar im nikada kroz glavu nije prolazila misao, ne, on je svet, mi ga nismo dostojne? I kako su učenici imali smelosti da mu ponekad kažu veoma čudne stvari? Sjetite se što je od njega zatražila majka sinova Zavedejevih. Reci da sednu moja dva sina, jedan sa desne strane tebi, a jedan sa leve strane tebi, u carstvu tvome. Učenici su želili da prime vlast od Isusa. Šta mislite, da li je Gospod izazivao osjećaj straha kod apostola? Ne, zato što ih je voleo. I oni koji su mu se u početku protivili, posle su padali pred njim ničice govoreći, želimo da te dotaknemo. Želimo da budemo sa tobom i da te volimo. To je tako prekrasno. Budimo smireni jer ne znamo sve o Bogu. I kada čuješ neku spornu tvrdnju, nemoj komentarisati ako nisi siguran. Onome ko je to rekao, bit će bolje bez sporenja i protivljenja. Ali ukoliko sebe predstavljaš kao nekakvog sveznalicu, ljudi će odmah odreagovati negativno i počeći da se raspravljaju sa tobom. Moguće pridobiti nekoga, ali tek kad svoj um, karakter, misli i ponašanje oslobodiš od egoizma. Vi imate toliko toga, prelepe kuće, divne porodice. Potrebno je sasvim malo promjene. Ali ako se ove promjene dogode, sve će biti još bolje. Potrudite se da vaša porodična atmosfera postane prijatnija i toplija. Ostranite oštar ton, ne povređujte svoje bližnje. Tvoj muž, pod navodnicima tiranin, je zapravo krotka ovčica. Jedna žena mi se stalno žalila. Oče, ti ne znaš mog muža, on je takav egoista, takav tiranin. Neprestano mi je govorila takve reči o mužu. Ponekad i on dolazi u crkvu, te sam ja rekao toj ženi, da li bih mogao nekako da vidim tvog muža? Oče, dovešću ga kod tebe. Sreo sam se sa tim čovekom, ispostavilo se da je on smiren i skroman čovek, tiho glas. Gospodine, oče, rekao je, dakle, zna ispravno da se obraća svešteniku. Gospodine, oče, šta mogu da kažem? Kada stignem kući, moja žena odmah počinje da viče na mene. Da, ja nisam savršen, ali ona je stalno nervozna, neprestano viče, ne da mi mira, te i ja počinjem da se svađam sa njom. Preključe, na primjer, došao sam kući, seo sam da večeram, a ona je samo šetala oko mene, gunđala, svađala se sa mnom. Ja sam rekao toj ženi, ti njega nazivaš tiraninom. Samo ti još nedostaje da pritisneš nekoliko dugmića pa da postaneš gospodar nad njim. Ali ona se nije složila sa mnom. Dobro, dobro, ti si u pravu. I šta onda? Tvoj brak će se očuvati posle toga. Najvažnije je sačuvati porodicu, a ne u svemu biti u pravu. Ali ti ćeš ubeđivati muža. Ja sam u pravu. Otac mi je tako rekao. Zar treba da se ponižavam pred tobom? Znaš, Hristos je radi tebe sišao u ad. Možda je sada došao i tvoj red, da si ti malo uniziš. To nije ništa strašno. Jednoj ženi sam rekao,
Zar ste se venčali da biste se takmičili ko će da pobedi, a ko će da izgubi? Sve ovo nam samo govori da u dubini duše svi opravdavamo sebe i čekamo da nas drugi podrže. Da, dete moje, ti si u pravu. Drugi nas opravdavaju, opravdava nas i Hristos govoreći: dete moje, ja te volim takvo kakav jesi, sa svim tvojim gresima. Zašto je onda potrebno opravdavati se? Da, svi smo grešni, ali hajde da priznamo svoje greške. Ne plaši se da kažeš svom suprugu, ženi: da, i ja imam mane, preterala sam, nisam bila u pravu. Tako ćete se još silnije zavoleti. Ovo treba češće govoriti. Arhimandrit Andrej Konanos, sa ruskog, Vesna Ivković, 20. februar 2018.